Dobrodošli na Kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. Danas ću vam ispričati nešto što mnogi ne žele da priznaju. Klađenje, nešto što počne kao zabava, ali te kasnije može potpuno progutati. Ako misliš da možeš pobediti kladionicu, imam veoma lošu vest za tebe. Sjećam se prvog dobitka. Osjećaj je bio nevjerovatan. Pomislio sam, pa ovo je lako, samo treba da nastavim. Ali ono što nisam znao tada, jeste da kladionica nikada ne gubi. Ja sam mislio da igram protiv drugih igrača, ali u stvarnosti igram protiv matematičkog savršenog sistema. Najveća zamka u klađenju je iluzija da imaš kontrolu. Gledamo statistike, pratimo forme timova, analiziramo sudije, ali na kraju dana sve je to šarena laža. Koliko puta sam bio uveren da će sigurica proći, koliko puta sam rekao ovaj tiket je dobitan. I onda jedan crveni karton, jedan promašen penal i sve pada u vodu. U tom trenutku misliš da si imao samo peh, da će sljedeći put biti bolje, ali neće. Ovo je možda najgori osjećaj, onaj trenutak kada čekam poslednji meč na tiketu. Srce lupa, znojim se, osluškujem svaki zvuk notifikacije. Ako padne tiket, onda je bes, razočarenje, misli u glavi, kako sam mogao budem tako glup. A šta ako tiket prođe, onda je euforija, ali samo na kratko. Jer znam šta sledi, još jedan tiket, još jedan ulog, još jedan krug iz kojeg nema izlaza. Ovo je scena koju sam ponavljao bezbroj puta i svaki put ista priča. Nervoza, bes, pa onda ono glupo obećanje sebi. Neću više nikad. Ali kladionica zna kako da te drži u igri. Nekad ćeš dobiti, taman toliko pomisliš da vredi pokušati opet. I tako, prolaze dani, meseci, sve dok ne shvatiš da više nemaš kontrolu. Pa, da li postoji izlaz? Da, ali prvo moraš da priznaš sebi istinu. Kladionice su napravljene da ti uzmu novac, ne da ti ga daju. Ako se pronađeš u ovoj priči, znaj da nisi sam i znaj da postoji život van ovog začaranog kruga. Ali prvi korak je da shvatiš da ovo nije igra. Ovo je sistem napravljen da ti zavisni drži što duže. Ovo je bila moja ispovest, a tvoja? I za kraj, znate šta treba. Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sljedeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.